Ali... Pozdravimo ljubi, dobro došli u moj novi video, sa nama je tu Eldin. Ćao ljudi, subscribeujte se na kanal, molim vas. Na njegov kanal Eldin Ajić. Na Jadin Ajić. Dobro, eto, čuli ste. Ovako, radimo jedan sat ispod vode. A mislim, na vodi, uz vodi. Nije jedan ispod, nego gore, moramo da stojimo jedan sat, budemo... A ne smijemo izaći iz vode, moramo samo ovako. Nemo, ne smijemo biti, ajde reći da nismo u bazenu, nego da smo u... U bure, tu smo nemamo u bazenu. Buko, ono seljavac čisti. Seljavac čisti, i jesmo. To jesmo. A smo više građane. Osjećene, napravljuljena... A kako ćeš ti držati telefona, mokra ti je ruk? A šta ću? Moćeš tako čitav dom, buko. Ja mogu smoći ljudi roke i mogu... Dema, mama, da snimam. Uzmi ti se snimaj, samo tak ja malo zagnulim. Hajde, nema veze. Ajde, oću, neko. Nemo, nemo, nemo. Nemo, mokre su ti ruke. Ajde, gledaj, mokri, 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 Ljudi, ono šta ja oznam. Nema, mi samo smokri telefon, a će vidjeti. Nije to ništa. Ne diraj mi kosu, jesi pokazao ljudima? Šta? Pa evo, eto. Jesam. Da vidi puno. Pazim Spiderman i noća. Spiderman, bebi. Ovo je se kup u majici. Ja. I u gaćama. Nije u gaćama, nego u žorcu. Aha. Sugleć, nemoj mi samo poprske telefon. Gledaj to ovo, ljudi. Evo ti smo na kosam. Sad, ljudi, ja bi se sad frcao ovdje, ja i on, ali nam žele ima telefon. Dok malo samo, da vidim koliko... Aj, dobro, dvije crtice baterije. Ma valjda će biti... Dvije crtice, bukvalno. Dvije crtice. Ljudi! Vidi mi kosu. Znam, se nema puno baterije. A nije mi otvora. Neće, ali dosta, za jedan sat. A nije mi... Mobitel vod otporan. Pa mogu, moram ga opet bacit. Pa jesi lud, pa hiljadu i pol košta. Nije, hiljadu i pol, znam ti. Ja viš. E, family friendly vod. Ja mi dobro kosam. Nije. Ako hoćete da stimamo sat i pol ispod vode, nije na vode. Ne, neću ja ispod vode. Nikak. Oko, može da mi kontrolišite da? Dan. O, ima dan. Da mi kontrolišete dan u drugom videu. Nemojte koristiti dan, zato što... Da mi govori što da radim. Njem nekinite, njem nekinite dan pojde, govno će pojesti. Ajmo ovako. Ali ako ti reknu ljudi pojde govno, možeš pojesti ga. Neću. Pa nije, ja postavim pitanje, pa oni odluči da ili ne. Pa ti mi postavim pitanje da hoću govna da jedem. Jesi lud, pizda. Ja sam postavio da želite da vozim motor, da želite da vozim bicikl sa bez rokovi. Gde šta ti jeba? Uđe mi do voda, brate, znači. Onda mi je rafati krv. Snimam to. Snimam, samo. Uđe, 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 uđe. Sačka se ona... Kako mena kada gusta stiti od zemlje? Ačkaj, bada, telefon. Sad ću zvinite ruda, morao sam da izađem. Da samo, oni u vodicu vidite. Sam zavol. A ja ću sad mu frca telefon. Nemoj, ba, treba nemoj skupu. U sinem, kada on ljudi legne, digne se ovdje jedno 3 metra, bukvalno. Ne stiglu. Kada on sjedne, 3 metra, ta luda. Sama. Ovo smo dosadno uvodi. Nije dosadno. A ti mora biti jedan sat? Pa i ti moraš. Pa bit će. A boj mene stalo. Moram držati telefon čitavu dijem. Dojot moram držati, ne još. Nemoj. Nemoj, ne nemoj. A jesi, papuska. Ovo smo dosadno. Ja ti snimam. Pa da mene malo pokove. Ljud, sad ću vas vrćat ovo. Nemoj. Neću da je. Ljude, ostavite like mu, molim vas.
Ali na moj video, nije na njegov. I na moj video ste to lajkali. On je snimao nekakje... On je snimao... Igrice snimao. Lemon Challenge. Nije, igrice sam snimao, igrice su svima zovane. Lemon Challenge.